dobrodošli u novu sezonu Brawl Starsa, stigao je novi update i novi brawler RT i njegov Mastery. Mastery uključava jako dobre nagrade, 1000 zlata, 150 poena, 100 kredita, to je tek početni level i onda ide 300 poena, 2000 zlata, 100 kroma kredita za nekog kroma brawlera, odlično, pinovi, ikonica i na kraju, neverovatna titula koju možete imati samo jednu na svakom broleru, što je ekstra. Testirat ćemo tačno koliko masterija se dobija po meču da bi mogli da skupimo do kraja. Sa manje trofeja dobijate manje masterija, sa više dobijate više. Da vidimo kako funkcioniše RT, znači on puca, pravi 700 damage, onda pukne i napravi dupli damage. I ovo i dalje stoji. I znači svaki naredni put pravi dupli damage, ali jako teško pogoditi. I da vidimo njegov super, znači super on aktivira, ovo sranje ostane i onda bio bojica. Zoom, zoom. Zoom, dobro je, nije loše, kad diktiramo ponovo onda se sklopimo i on se nahiluje kao, nije loše, ali može i bolje, realno, ali nije loše, ali realno može i bolje, sad ćemo testiramo koliki je damage, tačno to možda napravi, kako, pa tako što ćemo ostavimo ove silne robote i onda ćemo sve da ih porokamo, dakle stavit ćemo ga recimo negdje ovdje, bum, idemo, 1, 2, da li neko pravi veći damage, 30.000 damage po sekundi, da li neko pravi ikad veći damage, nije niko, zoom, to je to, vratili smo se, ok, RT. Ima još jedan novi brawler, Willow, ali ona tek treba da stigne. Najveća promjena jesu profili, kad dodate gore na profil, ja se kunem da sam ovo izabrao. Ja se kunem da ovo imam izabrano, zašto mi je zaboravilo, ne znam, ali ja sam izabrao i zvezdicu i ikonicu i, da li pošto sam na drugom uređaju, da mi zato nije zapamtilo. Ja se kunem da sam izabrao, recimo, ikonicu broj 4, ikonicu, šta sam ovdje stavio, ovdje sam stavio ovu kako pije, ovdje sam izabrao ovaj pin, Fenga, ja mislim kako šutira, da mi se taj pin najviše svide, vidite, sva i ovi pinovi koji imate možete izaberete kao neki, sad nemo ga, ovaj sam izabrao, i na kraju titula koju nemam treba otključam, i ovako izgleda moj profil, ovako se vidi i možete mijenjati ime, možete mijenjati ovaj Lunar Fame, meni treba još dosta, boga mi da skupim da mi bude crven, onda kad bude crven bit ću glavni, još malo mi fali, možete birati vašeg omiljenog brawlera, znači ovdje levo izaberite omiljenog brawlera, ovdje gore možete vidjeti statistike iz prethodne sezone, tako da je to ekstra, Trophy Road je ostao isti, možete pokupiti ove nagrade, recimo bam, 400 zlata, bam, 80 kredita, ok, i onda... Pojene smo dobili, ali kako pojene, otključak, nemam pojma šta se desilo. Onda sam dobio poklon, svake sezone nove ja dobijem neke poklone i ovaj put sam dobio 3 pina. Bi crno-bela, Riko ovaj ludi i Nita pita medved, odlično. Novi Star Pass ili ti Brawl Pass nije još izašao, izaće za 4 dana, tako da gledajte, durajte questu i dobijete ove kredite i to. Ja ću morati napraviti jedan live gdje ćemo ovdje poradimo, jer će mi trebati jako puno vremena. Ovo ostalo je manje više, sve ostalo isto, osim u shopu imate besplatnu nagradu, a to je, gledajte ovo, update reward, dobijate kredite, dobijate zlato i ne dobijate više ništa, ali lepo, dugo daju kredite, to je super, imate skinove na akcijama, token doublere i to, ali ništa nemojte kupovati, stigao je novi skin, Spirit Knight. Night Frank koji je brutalan, jako je brutalan, ali ja ga neću kupiti jer što bi to dao, bolje kupim pas. Ima i ova realno odlična DJ Mims, ali 100 gemova i dalje puno za moj budžet, nemam ti ja to. Stigo je i Sam the Teddy Bear, 29 gemova, realno jeftinije, ali ponovo se ne isplati. Imate ovaj Dark Bunny Penny za ove poena koje ćete kupiti, on je sad malo sređen, tako da sad ćemo da napravimo test. Znači, naćemo brawlera sa jako malo trofeja, s kim imam najmanje trofeja, sad ćemo da vidimo, ovi su svi 500, 500, 500, 500, 500, imamo 300, 100, okej, sa njim imamo 100, i odigrat ćemo jedan mod da vidimo koliko ćemo mastery poena dobiti, i onda ćemo odigrati jedan mod sa brawlerom s kojim imamo najviše trofeja, recimo Crow 550 ili tako nešto, imamo koliko ćemo mastery poena dobiti i koliko treba partija generalno da se mastery napuni. Ovdje sad ima countdown 5 sekundi, onda možete vidjeti da se bijete. To je realno cool i ovaj vaš profil i to lepo izgleda. Zašto to ubacili? Zašto gomile ljudi kasnije mečeve? Neko mu čita pre, neko kasnije, neko ranije i onda treba malo da se čita. Oni su i vam u žbunovima. Ok, 1, 2, 3, izgađa sam ga, hoće preživjeti, neće preživjeti, izgazio me i uzve gemove, hoće li ja stigne ovaj Morty, Morty ga neće tići, nema sile, tako da imamo sad ponovo beše, ovo da zamenite Star Power, ovaj gemoč je vjerojatno očajan, svaki Star Power je dobar, 1, 2, 3, dobio sam nešto, bacio sam nešto sam bacio, aha, heal sam bacio, dobro, dođi, udri ga Morty, drž ga Morty, uhodili nismo, ali nije uhodili. Ubili smo je, okej, ovaj sad se krijemo. Ću pogoditi, neću, da sam krio se. Op, dobro. Šta sam bacio, ne znam, vidio šta sam, aaa! Dobro je, živ sam. Ovo leti, ali me promašilo. Morty, drž ga sad. Drž ga Morty. Drž ga Morty, sad ću ovdje čekam. Idemo, op.
Op, dobro je, dva puta je pogodio, imamo ti tvoje. Bravo, uzmi to, okej. Okay. Ovaj je tu, ovaj je tu, ovaj je tu. Jesi ga pogodio, nisam ga pogodio. Drži ga, Morty. Će krenuti Morty-a, neće, uteko je, uteko je. O, ne, ostave se od Morty-a. On će krenuti 100%. A, pogodio, a, aaa, pogodilo me, hoće ovaj nešto uraditi, Otis, bre, Otis se, bre. Otis se uradi nešto, jao, ništa ne, gotovo, izgubili smo. Šta je beša, ovo je bomba. Dobro, bacimo bombu kad se najmanje nada, jer on ne zna da mi sad imamo bombu. E, može ovdje bomba, može, bum! Okej, digli smo ga u zrak i u vazduh, i... Pogodili smo ga, ubi ga, oti, oti, ubi ga, ubi ga, oti se. Smo ga pogodili, nismo ga pogodili, okej, moram da uzem ovaj gemo i da uteknem. On će baciti bombaru. Dobro. Čemo dobiti mi dovoljno gemova, ne se nadam. Opa, evo ga, uvodim se ga jednom, ajmo Morty! Ništa Morty ne radi, ovo moram, pre ništa ne radi. O, šta je ovo? Se ga pogodio, ja sam stanova sa ga, ubi ga! Dobro, ubio sam nju. Ovo je jedan, ovo je dva, koliko imamo 9, sad će biti 10, sad će biti 10, vi će morati dođu. Op, pogodio sam ga i ubio sam ga, to je to. Evo ga 10, countdown je krenuo. Op, bomba, bum! Ubio sam je! Okej, drž me, ne daj me. Drž me, ne daj me, jel ga držiš? Beži, beži, da se ubije. Dobre, neće da se ubije, ja te držim. Uzem još jedan gem, okej? Okay. Udri, udri, Morty, drž ga, drž ga Morty. Ili imamo ih, imamo ih, to je to, kako sam rešio ovu partiju. Dimo sad kako se dobija master, znači vjerojatno jako malo. Ja sam dobio i star playera, tako da bi treba dobijem više masterija, kad sam star player dobijete više. Dobio sam 12 masterija, bonus za star playera je samo 2 poena, što je realno jako malo. Treba vam mnogo, mnogo, mnogo masterija da bi masterovali ovog jednog brawlera. Sad ćemo da vidimo, znači kada odemo na njega. Ja ne znam šta je ovo večera, se zove 700 ljudi. Dakle, kad odete, ja sam dobio 12 poena. Za prvu nagradu vam treba 300, da bi maksovali treba vam 25, pazi, 25.000 poena vam treba da bi masterovali jednog brawlera, što je iskreno, ako dobijate 10, godinu dana da igrate, ali... Navodno se dobija mnogo više kada imate brolera na puno trofeja. Sad ćemo vidjeti s kim imam najviše trofeja. Znači ovo su sve... Gdje mi pišu trofeji ovdje? Aha, 500... Zašto mi ne pišu trofeji na broku? Ne znam zašto. Na broku... Aha, evo, 506. Dobro, ne znam zašto mi je pisalo. Dobro, ja mislim da imam na Krau, na Rozi imam 524. Dobro, ovdje imam 500, mada su mi se resetovali sve. Aha, Mims 553, dobro, ona za sad vodi. 510, 500, 500, ali meni su, aha, 533, čekaj, Mims ima više, ima mi više Mims, Grif, dobro. Onda, ko još ima puno, Mr. P, kako ima tako malo Mr. P? Crow 551, dobro. Imamo, pa ja mislim da je to, ja mislim da je to, da nemam ni na kome više, znači, ja imam jako malo generalno trofeja, to ne puca, meni to stoji, da, da. Znači, Crow i, ko je drugi, drugi je, beše... Mims, da li igramo Mims, a realno dva trofeja razlike, izaću Krova, ja Krova više volim. Tako da ćemo Krova, imamo star pavere, gadgete, sve smo uzeli, ajde imamo koliko se dobija, dakle, koliko se dobija masterija kad imate 550 trofeja. Verovatno se na 600 dobije više, 700 još više, tako da možete sigurno mnogo brže, bolje i lakše da napucate kad imate preko 600-700. Naravno morate da pobedite, jer se više dobija da pobedu, ako se uopšte nešto dobije i za poraz, tako da treba pobeđujete. Ajde vidimo sad, ajde imamo masterija, koliko se dobija. Tu neko, nije, a ovo je otišao iza. Drž ga pi. Što me privuku možda, smo ga otrovali, jesmo. Op, aha, otrovan se i dalje, ubi ga pi. Bravo, ubio ga je, odličan. Jel ovdje neko nije, dobro, ja ću uzem. U, ova će me provati, zapalit će me, neće me zapaliti, ja sam nju zapalio, okej. Možemo uvati, bo ne možemo. Piju, evo ga, a, roknuli smo ga, okej. Piju, dobro je, bravo je, on se truje. Okej, ovaj probio vamo, sve to je odlično. Op, otrovali smo ga, i ovdje ćemo. Gdje si ti? Gdje se kriješ? Tu se kriješ, a? I do sad, opa! Bum! I ovdje ćemo da utrujemo. Op! Tako je, otrovan si, gotov si, uzet ću njegov gem. I će uteknem. Ovako ćemo i otrovati, jedan, dva, lepo smo otrovali, odlično, kako igra. Kako pleše po mapi. Ovdje ćemo i to otrovati. Op, dobro, otrovan je, okej, okej. Truje se polako, lagano se, o, me pogodio, druge, zvizno me, aha, aha. Otrovao sam je, skačem, padam! To je to, živ sam i dalje. Ne, pogodio me, ispali su gemovi, drži gemove! Drži gemove tamo, dobro, ne može ovaj sam. Ovaj ne može tamo, okej. Kako sam dobio, o, dobro, krenulo već kao, da li će biti brzo pobedena. Mislim, hoće se malo pobegne, to je to. Da, vidi ga, jo, jedan, i dva, i tri, i op. On će misliti da ću ga jurim, ali neću ga jurim, neću ovdje trujem. Dobro, realno, oni se zabavljali tu, sad ostalo je 5 sekundi, da će da ih zapale, neće, oće, neće, oće, izgine. Op, e, neće, neće, to je to. Što teleport, neće, idem ja dozim sve ovo. Odlično ga otrujemo, 1, 2, skok, pad, dobro je, ovo će krene, ali ne može ništa, trujemo ga, ovo će baci bombu, uaa, ubio me bombom, drž ga, dobro, ovo se teleportuo, kakav gluper, da, kakav glupan, drž ga, vataj ga, dobro, ubiše ga, okej, nju, dobro je,
Ne može, ona ne može, ona može da umre. A! A, Mr. P, baci robota! Robota, baci Mr. P! Op! Dobro, jel se truje ona? Gotovo je kraj, bravo! Kako smo dobili vas 3 poena, to je da vidimo, sad će nam se bere 8 trofeja i 40, znači 4 puta više. Znači, ako odigram 100 partija i pobedim, dobit ću 4000 poena. Ako pobedim 200 partija, 8000 poena. Ako pobedim 400 partija, dobit ću 16000 poena. I ako pobedim 600 partija, dobit ću 24000 poena, što će mi biti dovoljno. Znači, samo treba da odigram 400 partija i moj masteri će biti kompletan. Što je realno jedno mizerno mali nivo, ako sačunamo da ja igram Brawl Stars 3 godine, 4 godine, a masteri je imam 0. Što znači, za neke 4 godine ja mogu da se nadam da će mi jedan brawler eventualno doći do kraja masterija. Što je realno vrhunski, tako da srećno ljudi, javite mi, ne znam šta vi mislite.